O ne, opet počinje. Savez super zloča, Voltar, Doktor Žabac, viđa napad, Pucagedo. Savez super zloča, Aj zlob! Mi u Truloj korporaciji znamo koliko našim mušterijama znači zloba. Da, pređi na stvar, internetašu. Zato vam Trula predstavlja prekretnicu u zločinačkoj tehnologiji. Aj zlob! Taj kvarni Stevens je genije. Ne znam ni šta je to, a već hoću da kupim. A evo zbog čega je ovaj mališa toliko poseban. Projektuje atomski zrak koji može da uništi 30 blokova bilo gde za par sekundi. Sva ta destruktivna moć u vašem džepu. Dosadno! Daj nešto korisno. Pažnja, a njegova druga opcija je telepatska kontrola. Treba mi to. Ma glupost! Šta će ti to? A također radi i kao glasom aktivirani otvarač garaže. To je već nešto. Da imam tu stvarčicu, naša vrata od garaže mi se najzad povinovala mojoj volji. Savez super zloća ima novu misiju. Moramo da nabavimo jedan otvarač vrata po svaku cenu. Jesi li siguran, Voltare? Mora da je skupo. Lepo sam rekao, po svaku cenu. Propustio si najbolji deo. Kvarni Stevens kaže da će za prvih 5 kupaca iZlob biti besplatan. Pravac V-mobil! Pravac stanica! A čemu služi ovaj ogromni red? Šta? Već je red? Koji to jadnici kampuju ovde celu noć? Gospodar redova, nego da se nešto čekaj. Ja, gospodar redova, uvek sam tu. Letnji filmski hit, ja prvi u redu. Nova video igra, prvi u redu. Niko ne kampuje duže, niko ne čeka jače od mene. Mora da se šališ. Voltare, nema problema. Uskočit ćemo u red iza njega. Paklen plan, doktore Žabac. Ali neće vam proći, znate. Moji hologramski rodeo roboti su tu na kupe iZlob broj 2, 3, 4, 5 u različitim bojama. O, i još nešto. Kod gospodara redova niko ne ide preko reda. Da pogodim. Hteli ste preko reda, jel tako, a? Nije tako strašno na kraju reda, Voltare. Mislim da još vidim vrata prodavnice. Kraj reda? Niko ne sme da šalje super zloće na kraj reda. Voltare, nećemo imati para za kontrolor uma. Otvarač vrata. Otvarač vrata, ako ne dobijemo jedan od 5 besplatnih. Idemo onda u napad. Moramo silom da se izborimo protiv onog paćenika. Idemo. Koristit ćemo silu? Jel tu neki džedaj? Na ovaj red je sitnica. Ja sam jednom čekao mjesec dana da bih prvi kupio karte za koncert. A naravno bio sam prvi i u redu za Game Blob 64. Riđa napasti. Kada kažem sad, ti se zaletiš i udariš ga. Pa ne znam baš, Voltare, mislim... Nije ništa učinio nama. Pa sprečava me da osvojim besplatan otvarač za vrata.
Sad! Ja ću da ga uklonim kao i sve ostale. Ovo je prijatelj Opera Blaster. Uskoro će svi da nas mole za milost. Okrutno, doktore Žabac! Hajde, ožeži! Vidiš? Radi! Zarazna neka melodija. Moram da izdržim u redu. Da pogodim, probali ste Opera Blaster, jel tako? Šta sad hoćete? Čestitam od srca! Ti i tvoji robotski pomoćnici ste upravo stekli pravo da pristupite tajnom odeljku za posebne kupce Trule korporacije. Ura, bravo! Nešto ovde ne štima. Ako nećeš ti, ima ko hoće. Ne, čekaj. Prihvatam. Gospodar redova je uvek prvi. A vi čekajte ovce. Pobeda! Više nikada neću morati da ručno otvaramo na glupa vrata. Nikada! A tek svi ti umovi pod našom kontrolom. Pažnja, zločinci! Kvarna prodavnica se vrlo brzo otvara! I još samo malo. Tamo nema odeljka za posebne kupce. Prevario si gospodara redova. Baš tako, dragi moj. A sada odstupi. Idemo po naš besplatni otvarač za vrata od garaže. Možda, ali za to treba da čekate u VIP redu. Kakav VIP red? Niko mi nije rekao da imaju VIP red. Ima i somutsko kanapče i sve. Možda je trik. Doktore Žabac, ispitaj to. Stvarno, od pravog je somota. Da, prvi u redu. Znaš, kad gledaš odavde, izgleda kao da smo u stvari poslednji u redu. Nisi tako glup kao što izgledaš, Krupajliju. Kraj reda. Uvek prvi u svemu, jer ja sam... Kvarna prodavnica je otvorena! Navali, narode! Riđi, moram da se probijem, baci me! Ali, Voltare, Baci me! idemo! Dajte mi moj besplatni primjerak izloba. Kao i uvek, gospodar redova je prvi u... Eto ti sad, i ja sam prvi! Jedan besplatni otvarač za vrata od garaže, molim! Da, uz pomoć ovog otvarača, najzad ću moći da... Čekaj malo, roze boje? Specijalno izdanje! Taj primjerak je unikat! Primjerak, uzeo sam svoj primjerak. O, uzeo si ga! O, Voltare, ovo sve menja. Uz pomoć njegovog atomskog zraka i telepatske kontrole, najzad će se osve da nas se plaši. Ne dolazi u obzir. Koji još čuo za roze otvarač vrata? Roze nije zlo, dajte mi crni! Žao mi je, rasprodali su je. Ovaj mali je kupio. Uzeo sam crni, opako crni, tamno crni, opako crni 2 i ekstremno crni. Redoboti, idemo! Sljedeće nedelje premijera Pinjata Mutanta 6, moramo da budemo prvi u redu. Mentalna kontrola, Voltare, možeš da ga kontrolišeš? Da, doktore Žabac, ti si genije! Ja ću da uzmem taj. A
A tebi izvoli ovaj. I hvala ti lepo. A sada, trenutak koji smo svi čekali. Vrata od garaže, otvorite se. Otvaraj. Da ga resetujem. Probaj sad. Otvaraj, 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 otvaraj kad kažem. Prokleta bila trula korporacija, ova glupost je bezvredna. Ima i nožić za otvaranje pisama. Stvarno? To sam od uvek želeo. Jednoga dana, saveznici, pre ili kasnije, neko će nam poslati pismo. A kada stigne, mi ćemo biti spremni da ga otvorimo. Ura!